Dobar dan. Danas ćemo, znači kao što sam rekao, da pripremimo supstrat za orhideje u prirodnoj i privatnoj radinosti, a izradit ćemo ga od borove kore. Ovdje, kao što vidite, imamo borovu koru. Ono što napominjem i prošli put sam u prošlom videu, a i sada, vrlo je bitno da borova kora se ne skida direktno sa drveta i da oštetite drvo, nego da pokupite borovu koru koja je otpala pored drveta usled vremenskih nepogoda, usred grickanja parazita i tako dalje. Kada prikupite borovu koru, kao što vidite ovdje, prikupio sam ja, išao sam u borovoj šumi nekoj tu obližnjoj, pa sam pokupio tu koricu. To inače otpada sa drveta, tako da uopšte ne štetite drvo. Ja vas još jednom molim, nemojte da skidate borovu koru sa drveta, jer ćete time oštetiti drvo, a drvo će vrlo brzo uginuti. Znači, vidimo ovu borovu koru. Kad ste doneli borovu koru, uzmete neke makaze ili ja sam uzeo ovdje, imate vjerojatno svi ovakve kod kuće makaze, i ovu borovu koru seckate na sitne deliće. Vidjet ćete prilike koliko to treba da bude. Evo ovako, kao što sam sad ovo ja isискao. Vidite, sad ću vam ja to objasniti. To ne treba biti da budu veće od ovih parčadi koje sada vidite da ispadaju dole. Zašto je bitno da kora u supstratu bude od bora? Znači, napominjem da je vrlo bitno da bude od zimzelnog drveta, nikako od listopadnog, zato što listopadno drvo u sebi ima razne tijanine, razna ulja koja štete orhideji. Borova kora to nema i ona je vrlo dobra za orhideju. Samim tim pospešit će njen rast. Ono što je bitno još za supstrat, pored borove kore, trebao bi da se stavi aktivni ugalj. Aktivni ugalj se stavlja radi dezinfekcije i pomaže biljci da je ne napadaju razni paraziti. Ja nemam aktivnog uglja, pa koristim zato običan čumur. To ću vam kasnije pokazati kada budem sastavljao supstrat. Za sada samo ovako treba sitno iseckati, znači, borovu koru. Evo ovako, znači kada smo iseckali borovu koru, vidite otprilike na kolike komadiće. Evo, ovo je krupna, može isto, treba još da se skrati. Može i ruku da se polomi. Ova je isto krupna. Znači, iseckate je na manje komadiće. Vidite kako to otprilike izgleda. Ona je spremna za dalju obradu. A pre toga ću vam samo polako pokazati, znači ja sam napomenuo malo pre da se stavlja i supstrat. Ovo stavlja i čumur u supstrat. Evo ovdje imamo čumur, svi dobro znate, otprilike to je onaj čumur koji mi nosimo kad idemo da roštiljamo negde u prirodi ili kod kuće, zavisi kako ko. Ono što je bitno, procenat supstrata, odnosno procenat čumura u supstratu mora da bude negde oko 10%, nikako više. Znači maksimum 5 do 10%. Znači to je vrlo malo, prilike šta to znači 10%, pa 10. deo od ovog supstrata koji stavljate da vam bude čumur. Normalno bit će, kada ređate prvo čumura, pa onda prvog ovog supstrata, pa onda čumura i tako pa supstrata čumura i da bude mešano. Normalno sve ide zajedno, stavljate unutar, tek pomešate jedno sa drugim kada pakujete supstrat u ovu, kako se zove, vaznicu, odnosno gdje vam stoji orhideja. Ono što je bitno, znači kada smo ovo pripremili, sljedeće je pečenje. Evo, znači kada smo pripremili supstrat, idemo u rernu na pečenje. Stavljamo u rernu, rerna je podešena otprilike na 180 stepeni, zatvaramo rernu i čekamo otprilike nekih 5 do 10 minuta, ne treba ni previše, možda nam se upali borova kora. Znači nakon, rekli smo 5 minuta do 10 se peče, znači ovo je sad se već peče 7 minuta, vadimo ovu supstrat, odnosno borovu koru koju smo pekli, da se ohladi. Nikako, upozoravam, znači nemojte dugo da držite borovu koru unutra u rerni jer može da se upali. Znači vadimo borovu koru, proces negde otprilike 7 minuta pečenja i stavljamo da se ohladi. Znači možete spustiti da se ohladi. Kada se kora ispekla, znači ohladila, znači kora je spremna za pravljanje, da kažemo, to je taj supstrat koji ja koristim, spremna je da se orhideja presadi u novi supstrat. Napominjem još jednom, prilikom spravljanja supstrata
za, znači mešavine za orhideju ide otprilike na 10, na ovu šaku, evo otprilike bi stavili, evo ovako, nekih 10%, to je toliko. Znači, otprilike procentualno kada stavljate u orhideju ide čumur na ovoliko ovog borove kore. Kvalitet ovog po meni je mnogo bolji od onog supstrata koji kupujete u prodavnici. Zašto? Jer prodavnica prodaje supstrat koji u sebi ima mahovine, koji ima neke kore koje su, da kažem, sunđeraste i dosta dugo zadržavaju vlagu. S jedne strane to je prednost, ne trebate da zalivate dugo, više puta i češće, a s druge strane to je mana jer zadržava vlagu, samim tim stvara se orhideji prevelika vlažnost korena i dolazi do truleži, stvaranja truleži samog tog supstrata koji kupite iz prodavnice, a samim tim dolazi do stvaranja truleži na korenu, što sam pokazao u prethodnom videu. Ono što želim, znači, da kažem, moje iskustvo lično sa borovom korom je veliko. Mnogi paraziti izbegavaju borovu koru, nećete imati razne bubice i tako dalje, jer je sama borova kora ljuta i tako dalje, a rezultat borove kore u orhideji možete da vidite ovde, na ove dve moje orhideje. Evo vidite da je unutra, znači, borova kora, ima poneki ugalj, on je ispod, i evo i ovde isto je borova kora stavljena, isto svugde je borova kora, može da se vidi, a evo možete vidjeti koliko je orhideja bujna, znači, to je orhideja koja je presađena pre 7-8 meseci, evo vidite koliki je cvet dala u novom supstratu od borove kore i od ovog, da kažem, našeg čumura domaćeg. Sljedeći video će najvjerojatnije biti po pitanju zalivanja orhideje. Ja se zahvaljujem na pažnji svima. Ako imate neka pitanja možete dole postaviti u prilogu, pa ćemo da razmotrimo, da vam odgovorimo, da vam pomognemo ono što budemo znali. Hvala vam na gledanju, sve najbolje.